Marko, dobar posao i danas. Jeste da u prvom polovremenu ste tražili tu odbranu, oni su tu bili jači, kasnije kad ste već krenuli, ja tako kažem, kad si viknuo malo, naljutio se, krenuli su da igraju jaču odbranu i evo na kraju 86-80. Tako, znači jedna ozbiljna provera ko što smo očekivali sa ekipom Fairplaya. Ekipi Fairplaya bi se zahvalio na saradnji, naše dva kluba fenomenalno sarađuju, mi svaki godin igramo sa njima. Pripremne utakmice, nadam se da će tako biti u budućnosti, poželio bih im puno sreće u prvenstvu, da ostvare sve svoje ciljeve i zahvalio bih se na fer i korektne igre od stručnog štaba do igrača svih. Mi smo u prvom poluvremenu bili malo stegnuti, da kažem, nedopustivo je bilo 48 poena primiti. Tražili smo neke lipe odbrane, nismo bili dovoljno agresivni kao što trebamo da budemo u prvenstvu, ali dobro, znači nije nikakav alarm, da kažem, mi tek je 7. septembar, ne bi ni trebali da igramo kako treba sve, tek smo počeli da uigravamo odbranu. Dobro, ali protivnik je diktirao, tražio od vas da odgovorite. Tako, da niste odgovorili, bilo bi drugačije. Da nismo odgovorili, tučno sigurno bio bi drugačiji rezultat. Znači, mi kad smo pokazali zube, tek je onda bilo kako treba. Raduje povratak Matovića i Đonlića, ne u punoj minutaži, ne u kako je trebalo da bude, ali postepeno smo ih uveli u utakmicu, tako da se nadam da će to biti njihova prošlost, te njihove povrede. Ostaje Dimitrije Đorđević, još uvek je povređen, i Stefano Benković da Radu igra Strahinju Stankovića, Vuka Vasića, videli ste prošle utakmice su bile fenomenalni, jedni mlađi, ove utakmice drugi mlađi, tako dobijat će oni minutaži, bit će to sigurno iz utakmice sve bolje kod njih. Dobro, ajmo šta dalje u narednih 10 dana, da ne dužimo? Tako, znači mi imamo sledeći plan je da u sredu idemo u Pravec protiv Akademika da igramo, znači to je još jedna ozbiljna prvoligaška ekipa iz Bugarske, znači provera sa njima, pa za vikend tamo subota i nedelja, prvo je u subotu sa KK Nišem igramo Micin turnir, tradicionalni turnir, memorialni turnir, gde idemo svake godine i u nedelju je finale, to je znači za sledeću nedelju, posle toga smo pozvani na fenomenalan turnir u Plevenu, 21. ako se ne varam su tačni datumi, i posle toga ide naš turnir za Zvonka i za Baneta, tako da je to pripremna utakmica, znači ukupno 9, dve smo odigrali još 7 utakmica do kraja. Jesi znao kad tačno počinje? Zna se, 5. oktobra je prvo kolo, to je sigurno, protivnik još nije izvučen, parovi još nisu izvučeni za sada.